Dobro večer svima, koliko vas ima na ovaj pregled, Peča prošli sam malo usran, mali je jeo i legao da spava i usro me skroz. Međutim, ako uđem da se presvučem, probudit ću ga i onda nema spavanja do 3 ujutru. Tako da idemo novi peč u životu, od kad igram Igu Legendi nije bilo više buffova, sad ćete vidjeti kako i zašto. Dakle, tu smo inače, šta sam skonto, da League of Legends balans rade ljudi koji bukvalo do pre 3 godine nisu ni igrali LOL. Ko su ovi ljudi? Ko je Jana Riso? Ko je Lili Riru? I ko je Paul Rajo Teter? Ubi me Bože, znači nije ni čudo što se ovaki pečevi izbacuju. Znači, gledajte ovo, molim vas. Znači, u jednom peču promeni se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 heroja. To je 20% igre. Posle jednog update-a bude drugačije. Vi se pitate zašto nema novih igrača u LoL-u. Evo zašto. Ko će to povatati, druže? Znači, na Balkanu igra jedno 100-200 iljada ljudi LoL. Ovaj video će odgledati 1200, ovi ostali nemaju veze, druže, šta se dešava. Mislim da će oni ovo da čitaju, da ovo gledaju, da studiraju bole i patke. No, idemo na pregled peča. Dakle, nerfovi Jinx, Soraka, Xayah, pomereni malo namešteni Kaisa i Swain, buffovi za, pa i sad. Pokušat ću ovo što brže izgovorim jer stvari ima puno. Bard, Ezreal, Filisti, Kasarin, Jean, Mordaj, Poppy, Sejuani, Sylas, Tristana, Vel'Koz, Vladimir, Herak, Zoe. Okej, uspeo sam. Idemo dalje. Dakle, ima novi skinova. Adjusted, to sistem izmena stopwatch ili ti štoperica, nešto pa vremena ga se pretvara u zlato, niđe veze, brate, niđe veze. Dakle, prvi heroj, Swain. Swain je dobio kompletan rework, znači sve što ste do sad znali o Swainu drugačije je. Bukvalo, potpuno su promenili heroja, gledaj ovo. Znači, ovdje ima Z teksta, kune vam se, svako ko igra Swaina, treba će mu 20 minuta da razume šta se desilo, a onaj ko igra Swaina jednom, dva put, neće skontati nijako mu bukvalo nacrtam. Tako da, idemo od početka. Uglavnom dobio je izmenu na svim abilitima, što ste vjerojatno skontali, upravo sam spojlovo život, ali evo, ne vrite ništa. Dakle, pasiv prvi, koja je poenta cela? Poenta pasiva jeste da više healuje. Dakle, cela poenta pasiva jeste da vas healuje više od max healtha koje imate, dakle od ovih soul fragmenta, healuje do 7%, sad healuje 9% maksimum healtha i scaleuje na prvom 6. i 11. levelu, a health koji dobijate po duši sa 5 skače na 12. Znači da će vas pasiv mnogo, mnogo više healovati, ali ne možete više koristiti ovo i da izvlačite iz stanovanih neprijatelja duše. Tako da, ono, nešto su uzeli, ali su dali puno više healtha, uglavnom skoliko sam skonto, oni ne žele Swaina da prave neki straobalan damage, već žele da je konstantno u fajtu, da je ono lepljiv i da se healuje nenormalno i ne možete da ga ubijete. Znači, to je poenta za Swaina. Ruka smrti, ovo su buffovali do zla boga, znači Q je dobio ogroman update, to je ogroman buff. Prvo, damage je povećan standardno, a onda je malo manji kao AP scaling. Međutim, to nije tako strašno. Bonus damage koji pravi po dodatnom udarcu, znači što ste bliže meniti veći damage je, pazite sad ovo, sa 25 skočio na 52, ali AP scaling sa 14 pao na 8, što znači da će early game ovo praviti bolestan damage, imaće nevjerojatan pouk, što znači da će Swain u lane-u early biti neodmašiv. Maksimum damage od 5 voltova je skočio sa 324 na 348, a sa AP-om scale-uje 70%, što znači da će na kraju damage da se ispegla, jer Swain nije imao problem late game, je problem early game da izađe iz lane-a. Cooldown, pa je sad ovo sa 3 sekunde na 3 sekunde, ali raniji cooldown sa 9 sekundi na 7 sekundi, što znači da će moći da vas skida u lane-u kao mutav. Ali sad najveći update i najveći buff šta je, jeste što su mu svi spell-ovi koštaju mnogo manje mane, pa pazi ovo, sa 85 je palo na 65, znači 20 manje mane po spell-u, što znači će opraviti veći damage early i moći da se spamuje. To je suština. Idemo dalje. Vision Empire, smanjena je mana, pazi, ovo sa 110 na 80 za 30, što znači da će ovo moći iskoristi više puta, bit će ga teže gankovati, moće više da vidi, i dobija novu stvar. Sada će ljudi koje otkrije biti ispisani na team chatu, što je nešto što radi Twisted Fate-ov ulti i Nocturne-ov ulti. Nevermore ili TA skill ima nešto dodato, mnogo dodato, nešto je izgubljeno. Prvo, sada može biti recastovano i da povuče sve heroje koje je pogodio i izvlači jedan soul fragment iz njih i buffuje ili njegov pasiv, više se healuje. Međutim, njegovi pulovi više neće praviti damage, znači manje damage-a, više duša.
Takođe, sada će davati vision na svim rutovanim metama, što znači ako ubacite slepi u žbun, vidite koga ste pogodili i možete ga pušiti nazad da ga stanujete. Takođe, cooldown je smanjen za 20% kada vam je upaljen ulti, što znači ćete moći više puta tokom jednog ultija da stanujete. Što znači da je ovo sad postalo stun mašina, znači samo bam, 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 samo palite, samo rafalite. Demonic Ascension ili ti ulti, ovaj prvi deo njegov kad se transformiše, jeste, smanjen je cooldown za pola. Za pola, znači pazio, sa 120 sekundi na 180-60 sekundi. Onda damage koji pravi je naravno smanjen, je manji cooldown za 5 i plus 4 AP scalinga. A ovaj heal po sekundi je povećan sa 40 na 60 neverovatnih i daje vam 25% bonus heala, ali pre scale-o sa ability powerom, tako da od 25% bonus možda je čak malo i bolje early, kasnije lošije. Nema više da Svein dobija bonus health, znači neće više rasti sa healthom, više se heal, ali nema više healtha. Active duration sada se računa po demon power ili onim dušama, a ne traje fiksno 12 sekundi, što znači da nekad može traje duže, a nekad kraće. Takođe demon power, šta to znači kada aktivirate demonic ascension, Svein dobija 50 demon powera i taj demon power ispucava se tokom vremena, 10 po sekundi. Nakon 5 sekundi od demonic ascensiona, Sveinov demon power se smanjuje brže, to jest 15 po sekundi, što znači da što više se u fajtu, što više dobijate te duše i te gluposti, duže će vam trajati, ako ste sami, brzo će isteći. Takođe, sve dobija 12 demon powera po sekundi kada isisava neprijateljskog heroja. To što znači dobija 100 po sekundi ako isisava 5 neprijateljskih heroja. Što je ogromna, ogromna stvar. Posle 2 sekunde demonic ascensiona, sve može da recastuje svoj ulti kao demon flare. Demon flare može da bude recastovan samo jednom i neće prekinuti demonic ascension. Znači da ovaj damage više se ne pravi na kraju ultija, nego možete da ga roknete kad god hoćete. Možete odmah i posle se samo healujete. Šta radi ulti taj kad ga aktivirate? Pravi 300 umjesto 200 damage-a i scaluje 60 ability powerom, što znači da je damage za 50% bolji. Takođe, ovaj spell slowuje sada sve 60% 1,5 sekunda, što je brutalna stvar. Međutim, neće više praviti dodatan damage na osnovu healtha koji ste pojeli od neprijatelja. Znači, health koji pojedete i uštekate, samo vas healuje, ne pravi damage. Što je po meni brutalna izmjena, znači možete kontrolišete kad će damage, možete uzmete 3 kila ili 1 kila ili 2 kila kad li kliknete, a ne kada ono samo opali. Tako da Svein mnogo drugačiji, mnogo žilaviji, više će se healovati, što je više ljudi, duže će trajati ulti, više će se healovati, ne praviš toliko damage-a, više stanuje, mnogo više poukuje sa Q i na kraju ulti pravi više damage-a, ali ćete morati sami da ga raspalite. Međutim, morate ga iskoristiti ako vam traje ulti, kad vam ulti istekne, nećete moći više da ga opalite i znači ispucali ste ga, ćao, doviđenja. Ne znam da li se pali automatski na kraju ultija, da li postoji to, ne piše nigde da li su to uradili. Po meni bi bilo pametno ono ako brate ne klikneš na vreme da se on svakako opali pa nek ide život. Da li to će raditi vidjet ćemo. Zbog toga kažem čak ni ljudi koji su igrali svaki dan Sveina sigurno ne znaju da li će se ovo desiti ili neće. Znači ja sad nisam siguran. Da li će se ovo desiti? Verovatno neće. Mislim logično mi je da se ne desi. Pošto nisu naveli da piše ali možda ono u nekom ludilu opali. Bard po meni... Da, teo sam da kažem za ove heroje što su dobili buffove koji su zaslužili buffove koji nisu. Prvo ajde AD carry, Jinx zaslužila nerf, Soraka zaslužila nerf, Sala zaslužila nerf, ova dva heroja zaslužili ovaj adjust, vidit ćemo kasnije šta je Kaisa. Bard po meni bio je okej, okay. Ne znam da li je zaslužio buff, Ezreal je definitivno zaslužio buff, Fizzlestick je zaslužio buff, Kasadin po meni nije baš zaslužio buff, ali ajde mogu da razumem, Jinx je zaslužio veliki buff, Morde ne verujem da mu treba neki buff, Poppy je zaslužila veliki buff, Sejuani iskreno treba mali buff, ali ovo što su radili nisam siguran koliko će biti buff za nju, Sylasu ne treba buff, Tristani treba mali buff, Vel'Koz-u treba mali buff, ali sa healthom ne ovo što su oni radili, Vladimiru ne treba buff, njemu treba nerf, Xeratu ne treba buff, iskreno mislim da je Xerat dosta dobro stanju i Zoe, ona je idiotski jedan heroj, neću uopšte komentarisati do kraja svog života. Idemo dalje, dakle bar šta su radili, povećali su pasivan damage koji dobiju mipovi i duplo V maksimum health koji vraća je pojačan, tako da nije veliki buff, ajde ok, znači više će healati kad pojedete ono govno za nekih 15 ili 25. A ovi mipovi bonus damage na udarcu imaće po mipu. Kad imate 5 komada, 14 plus 5 plus 30% AP, jednako 35, 5 damage-a više. Ezreal, air cooldown je smanjen, napokon, ovo je bio jedini preostali cooldown koji nije scale-ovo sa ono, bukvalno, levelovali ste ga samo zbog damage-a. Nije dobio cooldown reduction, što je po meni bila velika glupost, tako da sad ide 120, 105, 90 sekundi, ovo sam primetio zadnji put kad sam igrao Ezreal na streamu, na ovom kanalu,
I jako je iritantno, jako je iritantno, tako da sad će biti bolje, plus oni cooldown reduction item i to, spustit će se cooldown, možda je doki 60 sekundi. Fiddlesticks povećali su duplove healing protiv neprijateljskih heroja, mislim da je ovo super, Fiddlesticksu je trebao mali heal, malo je bio tunjev i lako ga bilo ubiti. Jean iskreno po meni, njemu treba buff u smislu da on late game, kad ima puno tankova, njima ne može ništa, on ne može nikog da ubije, potpuno je beskorisno, imaš AD carry, a nemaš ga. Međutim, oni su mu pojačali trajanje sa ovog ruta za 0.25 sekundi i neće više imati smanjen damage monsterima, što znači će kao, ne znam, pravit će veći damage baronu i ovome zmaju i moće da se igra u džungli, što je ono van svake pameti. Također, kod E, ovaj cooldown, to jest recharge rate za trepove, smanjen sa 16-14 sekundi, a ovaj prva zamka neće više praviti redukovan damage protiv monstera, nego će praviti pun. Tako da ponovo, znači neke izmjene kao za džunglu, ovo ne vidim kako će opomeći AD carry-ima nikako. Jinx samo su joj smanjili health, ali nisu malo nego dobro za 50 healtha, tako da Jinx više neće biti boleština, ja se nadam. Kaisa imala veliki problem, a to je da ako ste igrali AP, bolesna je druže, bolest, strašno. Banovo sam je, bukvalno sam je banovo u ranktu, u goldu, ceo gold sam je banovo. Tako da su sad taj AP scaling znatno smanjili i redukovali, sad ide 15%, pa u zagradi 2,5, eto nije 2,5 nego je 5%, po 100 AP-a, pre bilo 2,5 po 100 AP-a, target missing health, to je okej, znači ovo sad scaluje sa missing healthom, duplo V magic damage ide na osnovu AD-a plus AP, sad je samo AD i mnogo smanjen AP, sad je 45 umjesto 70, što je napokon normalno, i killer instinct, ovaj štit je scaluje sa AP-om, dobio je 75% AP-a, sad dobija 100% AP-a, i 200% AD-a, međutim osnovne vrednosti ima iste, što znači da će dobijati veći štit. Tako da, šta su oni radili, ja nemam pojma, mislim ovo je bio problem, ovo je pravilo nenormalan damage, tako da su to smanjili, zato su igrala AP Kaisa, jer je ovo pravilo bolestan damage kad ste igrali AP. Onda imamo Kasadina, povećali su mu štit na Q, to jest kako skaluje štit sa ability powerom, i povećali su mu E skalovanje sa ability powerom, znači E damage. E, magic damage je bio 180 plus 80 AP-a, sad je 180 plus 85 AP-a, malo nije puno, ajde, okej, razumijem. I ovaj magic shield je bio 160, sad je 180 i scalo je više sa AP-om, što je ono, okej, mislim, Kasadin treba da bude ubica mage-eva, tako da razumijem ove promjene. Iako se ne slažem da Kasadinu treba neki veliki buff, ovo podržavam, nije strašno, ima smisla. Podržava Kasadinov gameplay, znači, tako da to je okej. Mordekaiser, pasiv speed increase koji je dobio, je bio 3 svuda, sad je 3.69. Koliko je ovo dobro, da će mu ovo znači, to će sigurno, da li je ovo možda malo previše, vidjet ćemo. Popica dobila raznih izmjena, prvo na V, smanjen je cooldown na 12 sekundi, po meni pametno, bio je malo useless. I ulti sada funkcioniše skroz drugačije, prvo knock-up, kada nije napunjen do kraja, sada pravi 1 sekundu stun, a ne 0.75, tačnije knock-up. Kada napunite full, pravi će, to je, mnogo će brže se raspaliti, znači će 2.500% umjesto 2.000, a bacat će ljude mnogo dalje iza nego što je pre bacao, što je po meni ok izmjena. Također, cooldown refund, kada cancelujete charge, će biti 15 sekundi umjesto 30, što znači nećete moći toliko da ga refundujete non-stop. Sejuani je dobila samo ovaj frost armor timer, znači kad se pali frost timer, palit će se pre, umjesto 12 sekundi, bit će 12 do 6, scaluje do 18. levela. Po meni nedovoljna, ne znam, promjena da Sejuani bude najjači jungler ikad, ali ono, ajde, mali buff je i dobar buff. Buff je buff. Možda će biti psihološki efekt za nekoga, ali čisto sumnjam jer neće nikud igra sa Joani. Soraka smanjili su AP ratio za heal, što mi je jako drago, ovaj heal je bio i retardiran. Smanjili su i base flat health, ovaj heal damage, tako da je okej. Sylas ima smanjen cooldown na ulti kada možda ga ukrade, što je po meni ono nepotrebno, ali ajde, mislim imao je 40 sekundi. Na prvom ranku 80, što je meni bilo malo tupavo, ali ajde, druže, on krade ulti i ne traga baca brže nego ja koji... koji imam taj ulti, međutim on to ne radi, nego jednostavno brže krade ultije, tako da to je to. Možda i razumem ovo donekle, ajde, okej, neće se puno žaliti. Tristana je dobila više AD-a, znači po levelu dobija 3.7 umjesto 3.3 i na kraju će imati za 6 više AD-a, što nije veliki buff, mali je smešan, neće nikom ni primetiti. Vel'Koz pojačao mu je AP scaling i na Q i na V, što nije njegov problem je što jako brzo umira u ovoj meti, svi mogu da skoči da ga odvale u života, mora da stoji 50 metara iza, nema niko da ga štiti, pogotovo ako ima neki asasin, mrtav je svaki fight. Vladimiru su pojačali malo armor, tako da i dobro, možda malo razumem. Ksaja smanjili su joj Q base damage i smanjen je mnogo kasnije, cooldown je pojačan.
plaćam kasnije, tako da prvo po Blade-u bilo je 125 plus 50 bonusa AD-a, sad je 105 plus 50 bonusa AD-a, tako da izgubila je 20 damage-a, a cooldown sa 6 je povećan na 8 sekundi, što razumijem, bilo je malo OP. Xerath traje mu duže stun, tako da znači nisam smatrao da Xerathu treba buff, ali ovo aj što stun traje malo duže, mogu da razumijem i nemam ništa protiv toga, da se nagradi kada pogodite stun, tako da ajde podržavam. Zoe Q i R joj vrede mnogo manje mane, znači 70 je palo na 60 i sa 50 na 40 ulti, po meni ovo je najdriftiji ultija u igri i ne slažu se baš sa ovim, ali ajde neka bude. Stopwatch više nećete moći kupovati ako imate Guardian Angel ili Zonia's Hourglass, znači da nećete više moći dva puta da stisnete i da budete neubiveni, što su mnogi ljudi abuzovali i koristili. Dobiju stopwatch i onda izbilduju item i onda kupe opet stopwatch i tako ga menjaju, svaki put ga kupuju, dva puta ne mogu da umru, bilo je malo onako pokvareno. Miti content overhaul, nikog to ne zanima, imate Clash ovaj vikend, poprvim su bugovi, međutim niko ne zna šta su ovi bugovi, novi skinovi, Lunar Eclipse Aatrox, Senna, Senna ponovo, ali prestižna edicija ako ste bogati, ako vam ćale radi u državnoj ustanovi ili je negde na čelu stranke, možete kupiti taj skin. Solar Eclipse Juan je tu, Civir također, Gangplank Betrayal i Sea Dog Yasuo, znao sam da su Yasuo igrači psi, ali sada je i Yasuo, pa šalj se, nemojte me unsubscribe-ovati, ovo je bila jako glupa šala, nadam se mi nećete zameriti, ja sam stara budala, volim da sprdam ljude. Eto, to je to, to je to za ovaj patch, kažete mi kako vam se sviđa, da li vam se dopada ovaj nevjerojatni patch, malo je potrajalo, on ima puno buffova, koja vam se promjena najviše sviđa, a koja najmanje napišite u komentarima, da li ušte planirate da igrate LOL posle ovog patcha kada je buff on 80 heroja, igra je potpuno drugačija. Eto, toliko, lupite subscribe na ovaj nevjerojatni kanal. Pogledajte neki od ostalih videa, sigurno ćemo se mi izaći ovdje u recommendationu, nećete zažaliti, jako su dobri videi. Aj, čao!